Marko Mirković i Luna Đogani danas su napravili krštenje rođendan svoj ćerki Miji, a proslava tim povodom organizovana je u jednom prestoničkom restoranu. Na proslavu među prvim pojavio se Gagi Đogani, odmah za njim pojavila se i mlađa ćerka Nina Đogani u pratnji svog dečka Marka. Naime, Nina se pojavila u crnoj uskoj haljini i pokazala svoje zgodno telo. Nina je jako popularna na društvenim mrežama i uvek izaziva lavinu komentara. Tetka je danas ipak bila na nivou zadatka.